A nakon ovoga želimo da se okrenemo našoj četvrtoj temi, a naša četvrta tema vezana je za prenos urne iz muzeja Nikole Tesle u hram Svetog Save. Ovo se desilo prethodne nedelje na osnovu potpisivanja sporazuma, odnosno ugovora između Vlade Republike Srbije i Srpske patrijaršije. Naime, ispred grada Beograda Siniša Mali je potpisao ugovor, takođe Zorana Mihajlović ispred Vlade Republike Srbije i Irinej ispred Srpske pravoslavne crkve. Ovo je veoma zanimljivo zato što se njegova porodica tome protivi. Nekako imam pomešana osjećanja što se tiče ove priče. Ja mislim da sa jedne strane, ako je on bio vernik kao što jeste, ne vidim tu neku problematiku u smislu da se nešto radi protiv onoga što mi možemo da mislimo da je njegova volja, to je što najbolje znamo. On se nikad nije rekao, naravno neću da budem sahranjen u hramu Svetog Save, ali onda sa druge strane njegova porodica ga zna bolje od nas. Oni su tražili da se to ne radi. Mogu da pročitam samo izjavu Nade Tesle koja je rekla: urna Nikole Tesle prenesena je u Beograd i položena je u muzej zahvaljujući Savi Kosanoviću, njegovom sestriću i osobi koja je bila najbliža sa Nikolom Teslom. Urna je tu smeštena po želji familije Tesla i stoga tu treba i da ostane. Tesla počiva u muzeju posvećenom njegovom delu i nauci za koju je on živeo i radio. Lepo bi bilo da mu se podigne spomenik ispred hrama, ali urna treba da ostane tamo gde to familija želi. Ovo je jasno. Pa, jasno je, ali jasno je naravno, jednostavno, ne znam iz kog razloga se tu prvo pomera u hram Svetog Save. Opet sa druge strane ne znamo tačno šta bi on hteo. Jeste, on je bio posvećen nauci, ali naravno bio je i pobožan, tako da mislim ako je osoba pobožna, teško da može da ima problem sa tim da bude sahranjen u hramu, u religioznom nekom mestu. Naime, on dolazi iz veoma pobožne porodice. Njegov otac, Milutin Tesla, bio je ugledni prota i veroučitelj. Cela njegova porodica sa majčine strane, to je porodica Mandić, bila je posvećena religiji. Dosta ljudi govori da ne bi trebalo da bude premešten zato što religija i nauka ne idu zajedno. Takođe postoji iz jedne knjige o njegovom životu rečenica njegova da mu je uvek bilo mučno da nedeljom ide u crkvu i da nikada to nije voleo i da nije želeo da prati porodičnu tradiciju jer mu je oduvek bilo namenjeno da bude veroučitelj, a on je želeo da bude inženjer. Ova ideja u stvari uopšte nije nova. 2011. godine postojala je inicijativa društva Sveti Sava da se urna iz muzeja premesti i sahrani na groblju. Dakle, dugo postoji taj mit oko toga da on treba da bude sahranjen po pravoslavnim običajima, što je već i učinjeno u Americi. Međutim, tada je njegova porodica ekshumirala to telo, kremirala i poslala u muzej. Dakle, postojala je jasna namera da to bude u muzeju i da on prosto bude tamo gde je nauka. Mislim da je, naravno, debata o tome postoji upravo zato što je jako komplikovano, mislim, zato što postoji taj nit toga da oni hoće njega da stave u hram Svetog Save, da bi to bilo, mislim da se zapravo nekako koristi njegova popularnost zarad PR-a, zarad privlačenja